Asi v tom rúfam. Ale? Aha, OK. Ojo, čau. Čau. Isuse, Bože. Valjda neću, ja se nadam. Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde nalazi se na bob vožnji. Penjamo se uz brdo. Prvo se penjamo, posle se spuštamo. Penjanje je onako opuštencija, laganini, možda se malo drmusa. Ja ću sešti na štap da se što manje ovaj drma. Nadam se da mi telefon neće ispasti u toku vožnje, ali za sad je sve fino, opušteno, malo preskakutala tu jedna veverica. Baš je bilo lepo, onako, full. Šta će da bude posle, vidjet ćemo, a? Možda mi malo previše ide kamerica, da zarotira kao nešto, ono. Hoći nogom, a? Pa da neću izbaciti. Sad je mnogo bolje. Jeste spremni, fanovi? Vožnja bobom, ludnica, haos. Imam i košicu nazad, tako da vada neće biti tako strašno. Dobro je, dobro je. Biće cool, biće cool, biće full, biće cool, biće full. Ajmo. Tu je inače ispred mene Dule, ne znam da ga vidite, jako je sitan. Dule, kako ide buraz? Ne čuje, vrati. Moram jače da se derem. Imamo i mostić neki, ovo, ono, ludnica, haos. Onako penjanje pred buru. Onako prava neizvezno se podiše. Idemo, penjemo se. Ne znam ni kako se čujem, brate, da li mikrofon uopšte možda me dobiti, ja se nadam da može. Valjda mi štap ne pukne u putovanju. Ja se nadam da neće. Tenzija raste, bližimo se vrhu, šta će se dogoditi? Gledaj se da je pola vas fast forwardovalo, brate, ovaj deo. Inače, pored i žičara, evo se jednica kao se. Eno ga, ko se spušta? Da ga vidite, ne vidite ga, op, sad je proleteo. Probat ću da ne kočim uopšte, valjda mi štap neće ispasti, pošto držim jednom rukom, ali imam neki pojas sigurnosti, tako da okej. Eno ga, tu kreće Duli Atila. Ovaj drži telefon, ovaj koči. Eno, vidite ih sad, opa, odaši. Juriš! Dobar ti stabilizator, brate! Evo ga, bližimo se vrhu još malo i op, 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 op. Aha, aha, 3, 2, 1. Juhu, juriš. Op, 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 op. Ja. Ja. Juhu. Kočice su prejake, brate. Esene, kako je? Kako je, brate, teško je. Teško je, brate. Zahvaljujem.